Pozdrav svima, evo još jednog novog videa. Ovaj video ima za zadatak, kažem, da vam približi nakon odigranog meča šta je potrebno da odradite da biste uneli jedan izveštaj na našem sajtu. Da odigrate utakmicu, potrebno je da uzmete screenshotove sa team statsa, player ratingsa i sa match eventsa. Znači, uz pomoć tih, ajde kažemo, obično je to 5, 6, 7 screenshotova koje vi trebate ovde da ubacite. Obično je to dovoljno da se popuni jedan izveštaj i da sve informacije budu prikazane to. Možete na dva načina da prebacite te slike. Prvi je da uzmete screenshot, prebacite te screenshotove na USB flash i onda preko računara da unesete sam izveštaj, ja radim na takav način. A druga opcija jeste da preko lažnih Twitter naloga iskoristite opciju share koju imate na PlayStationu, prebacite ih na taj način sa vašeg PlayStationa na telefon i onda te slike putem telefona ubacite na sam sajt kada se popuni. Ali ajde da krenemo. Znači, generalno do ovog dela možete doći tako što idete u ajde ovako, krenut ćemo redom, naći ćemo tim slobode ovdje. Znači, ovo je pregled tima, imate opciju liga i kup, idemo u ovom konkretnom slučaju liga, nađemo meč koji je trebao da se odigra, to je konkretno slučaj ovdje slobode Užice disidenti. Kliknete na detalje, dolazite do ovog ekrana. Znači, na ovom ekranu vidite da je to 31. kolo, ovo je generički datum koji će se promeniti onog momenta kada vi unesete sve podatke sa tog izveštaja, meč, znači sloboda Užice disidenti, i generalno dolazimo do ovog dijela koji je najvažniji, a to je podatak, znači popuni izveštaj, otvara se novi prozor i možemo da kažemo da, eto, bio je rezultat 3-2 za disidente, pišemo koji je sad bio, kada kliknete dalje i izbaci opciju za unošenje kartona, imate opciju da klikirate ovde, ako uopšte nije bilo kartona na utakmici, ili da kažete Vertonghen je dobio, kako se zove, žuti karton, ovaj je dobio direktan crveni, ili i onda samo kažete dalje. U ovom konkretnom slučaju reći ćemo da nije bilo kartona, kliknemo dalje, unošenje povređenih, nije bilo, ne pamtim kada je zadnja povreda bila na ovim pesama, mislim da je bilo pre jedno 3 ili 4 pesa, nije put da se povredio neki igrač kod nas u ligi. Kliknete dalje i imate ovde kao domaćini uvek opciju da se izabere najbolji igrač u domaćini. To je man of the match, znate svi sami kako se on beleži u player ratingsu, kažemo da je to kod disidenata bio Levan u ovom primjeru na sačuvaj. Dolazimo do ovog dela, on vas ponovo vraća tu, vidite sad da je ovdje rezultat, da se ovdje promenio datum kada sam ja uneo taj rezultat. I ovdje imamo još neke opcije. Sljedeća opcija je da unesete strelac. Kliknete to, otvara se generalno prikaz vašeg tima, koje sve igrače imate u timu. Kažemo da je Rodrigo dao gol, da je Jose Calejon dao drugi. Kliknete sačuvaj. On će automatski ovdje upisati da je Calejon, da su Calejon i Rodrigo bili strelci na utakmici. Sljedeća opcija jeste unesi asistente. Asistenata može da bude i ne mora, znati i sami da se dešava da jednostavno nekim utakmicama sve ide protiv vas, to jest protiv protivnika, da jednostavno se izodbija lopta i onda nema asistenata, tako da ne morate unositi, samo kliknuti. Ali ako kažemo da je bio, kažemo da je na primjer Voland dva puta asistirao i kliknemo ovdje kao asistent. Sljedeća opcija jeste unos komentara sa ovdje. Možete da upišete generalno. Ovaj forum, sajt, uvek smo se trudili za
da izbegavamo konflikte i svađe. Naravno, nikada to nije uspjelo da bude 100% tako, ali se trudimo da ne lečimo svoje komplekse preko lige, trudimo se da igramo fair i pošteno, koliko je to naravno moguće, jer ovo nisu online divizije, ovo nije My Club ili nešto slično, trudimo se da nema krljanja sa leđa u situacijama 1 na 1, trudimo se da nema zadržavanja lopte pri nekom vođstvu, znači igramo pošteno, pa bre, pobedi me na terenu ako si zaista bolji od mene ili jednostavno imam više ili imaš više sreće, to je jednostavno tako. Znači, ukoliko se protivnik nađe u situaciji 1 na 1, vi ga sustižete sa vašim igračem, nemojte ga krljati sa leđa, izbacivaćemo iz lige zbog takvih stvari. Ukoliko ste poveli, nemojte da štekate loptu, golman, odbrana i tako u krug. Jednostavno, nisu ovo divizije, nije ovo My Club da biste na taj način, ovde nema nagrada u vidu para, nema ovde ne znam ni ja šta. Jedno su online divizije, jedno je My Club, a drugo je liga. Nego da se vratimo na ovo što je važno. Komentar meča, možda napišete samo GG, sačuvaj taj komentar utakmice prikazan. Nakon svega toga možete da dodate slike. Ja sam ovde pripremio slike sa neke totalno druge utakmice, pošto je ovo služi samo kao primer. I kada ste uneli slike, vidite. Ovde se nalaze sve informacije kao sam match sa team stats, imate player ratings, važno je player ratings, oba dela da se vidi tačno ko je odigrao ili ne, zato što mi nakon završene utakmice i nakon unetog svakog izveštaja, admini sajta provjeravaju sve što ste vi tu uneli, sve što ste upisali, da li ste preskočili neki karton ili niste, da li je igrao neki igrač koji nije smeo da igra, tako da generalno treba obratiti pažnju na sve to. Poslednja stavka koju možete da unesete i ne morate jeste video izveštaj. Poželjno je da se unese video izveštaj zato što on generiše neke dodatne pare. Video izveštaj se uzima nakon završenog meča. Nakon završenog meča imate ovaj kako se zove opciju highlighta. Snimite te highlighte. Eto, princip ovde je trajalo 2 minuta, nemojte prekidati šanse, nemojte prekidati golove, znači pustite znači, tih minuta, dva koliko već bude trajalo, snimite i odredite upload na vaš YouTube kanal. Kada odredite to, kopirate adresu samog videa, imate ovde ikonicu video, kada kliknete na nju, izlazi novi prozor i kada i taj video izveštaj će se prikazati. Sada praktično imamo sa vaše strane, konkretno strane domaćina, ovde je Sloboda Užice bilo domaćina, imate jedan pun izveštaj kako treba da izgleda. Sa druge strane, kada disidenti budu odradili, bit će prikazani podaci za njihove strelce, njihove asistente, ovde isto ako je bilo kartona, povreda i komentar sa utakmice i oni će morati isto da postave šotove sa te utakmice. Samo napomena jedna važna jeste da kada je video izveštaj u pitanju postavlja samo domaćin. Znači, samo domaćin postavlja video izveštaj, gost ima opciju ukoliko je snimio video sa highlightima, ukoliko domaćin u roku od 5 dana ne postavi taj video izveštaj, može gost da postavi, kada postavi dobit će neke pare za to, uglavnom je to polovina iznosa koji je bio planiran. Samim tim, to jest, ovo je sve. Ovo je sve. Možemo još samo da kliknemo da vidite da se on ovaj meč sada nalazi u evo ga, u listi odigranih mečeva, datum 25. januar 2021. Sloboda Užice, disidenti 2-3. Ovaj uzvičnik znači da rezultat nije potvrđen od strane protivnika, znači da disidenti nisu uneli izveštaj sa utakmice. Kada budu uneli izveštaj, ovaj uzvičnik stati.